Majin zločin. Sastanak sa Patom. 8 popodne. 9. Ne zaboravi da stigneš na vreme. Evo rešenje za tvoj problem, ortak. Hajde, izvedi Patu u provod, švrci se ne. Niko neće saznati. Uzmi ga. Tako je, momče. Tako je. Bravo, druže. Pazi, ortak. Pošalji derište na spavanje. Reci im da se gube. Blagoslovi nas! Blagoslovi nas! Amin! Ne se boravi, ideš na sudar sa Patom, zato se vredi pomučiti. Požuri, glupane, nemaš celu noć. Odlično odrađen, ortak. Lame, lame, magice! Oj, kapajo! Ta derišta. Oj, kapajo! Oj, kapajo! Oj, kapajo! Sram te bilo! Zaboravio si da nas poljubiš za laku noć! Laku noć, oj kapajo! Laku noć, Daso. Dasa, Dasa, Dasa! Ti si Dasa, da gospodine? Ona misli da si ti Dasa. Sigurno joj izgledaš kao milioner, playboy, ali to nisi. Zamisli da te vidi u pravom svetlu ti, ti razbojniče. Kradeš novac iz kasice tvojih nećaka. A, pljačka banke, prekršaj ološu. Ti znaš šta to znači, zar ne? To znači da si ti javni neprijatelj koga treba streljati kao... Vidiš šta se dešava gangsterima. Uvek osjećaju kao da im je neko za petama. Šunjaju se u tami, stapaju se sa senkama, obijaju pragove, motaju se po sumnjivim mestima. Kao da se sve urotilo protiv tebe, noge su ti od olova. Osujećen đavoljskim preprekama, očajan si, mesto je opkoljeno. Ali nikad te neću hvatiti živog.
krov. Brzo, moraš da pronađeš neko skrovište. Ne, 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 to je otvor za lift. Skači, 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 hajde, to moraju svi gangsteri. Hajde. O-o, ne, da, ne. Da, ne, da, ne, da, ne, da, ne, da, ne, da, ne, da. Uspeo si, ortak, sad si na sigurnom. Skloni se sa svetla, tupare! Svi te traže! Gubi se, nestani, gubi se! Brzo se sakri, sakri se! O-o, glava ti je ucenjena. Oslobodi se toga! Hej, šta je to? Zvuči kao loci na glave! Slušaj, sirene, mici! O-o, čorsokak, sateran si u čošak. U zamci si, kao pacov, kao da si već u zatvoru, zatvorenik. Zajedno sa ostalim hladnokrvnim zločincima. Nema malih nećaka koje ćeš ljubiti za laku noć. Znaš, ako vratiš deci novac, nećeš se više osjećati kao prestupnik. Ponovo ćeš biti onaj stari. Naravno, morat ćeš da radiš celu noć. Zapamti, svaki tanjir koji očistiš je novac za banku. Aha, 15, dolari 10 centi, dolari 20 centi, dolari 30, eto, sve si lepo vratio. Imaš šiparicu više. Oj, kapajo! Šta to radiš, oj, kapajo? Vidiš? Zločin se ne isplati.